Gradonačelnik treba da bude tu zbog vas, a ne vi zbog gradonačelnika. Sve ćemo raditi zajedno, jer bez vas ništa ne može. Uvešćemo instituciju brzog odgovora u roku od 48 časova i vaši svi problemi biće rešavani odmah. Zajednički ćemo da radimo i da gradimo jednu mnogo ljepšu, svjetliju i bolju budućnost za našu djecu. Bolju budućnost Podgorice.